Pepi moji, ovako ulazimo u poslednji sat naše emisije, kao što ste mogli da vidite, malo da se prisjetite kako je to bilo na Balkanskim veseljima, nova godina u Beču, uživanje, pozitivna energija, ali kao što smo rekli, malo se osvrćemo i na muziku i na naše mlade talente, jer kako kažu, na mlađima svet ostaje. Sa nama danas u studiju su dve mlade devojke, da kažemo, koje se bave muzikom, jedna svira klavir, a druga peva i takmiči se, mogu da kažem, na festivalima je pobeđivala, a ja ću kažem da je u februaru pobedila na međunarodnom takmičenju Viva Italija, koja je ove godine održana u Rimu. Festival je osnovan pre 5 godina i osmišljen je kao promocija različitih umetnosti, muzike, vokala, plesa i folklora i brzo je postala jedna od najkvalitetnijih takmičenja za decu, a žiri čine renomirani umetnici iz celoga sveta. Sa nama je danas Maša Milovanović, koja je Srbiji donela ovo prestižno priznanje opevši pesmu Never Enough u konkurenciji 29 takmičara iz 20 zemalja u kategoriji od 10 do 13 godina. Maša Milovanović je sa nama. Dobro jutro, Mašo. Dobro jutro, kako ste? Evo, Mašo, mi smo super, evo vidim da si ti super. Evo i pored Maše moramo da predstavimo Ivu Vukojčić koja svira klavir. Dobar dan. I to je taj duo koji će danas ovde da nam se predstavi, da nam otpeva tu pesmu uživo. I ja to moram ti pitam, Mašo, evo prvo, kako ti je bilo na tom takmičenju? Mi znamo, evo, pratili smo da to nije prvi festival na kom si učestvovala, ali ovo je poseban festival. Moram evo ti ispričaj. Pa, bilo je mnogo lepo, pošto bile su druge države s kojim sam se takmičila, ali opet ja tamo nisam došla da se takmičim sa nekim, nego da se zabavim i jednostavno da uživam u tome što radim. Tako da, baš mi je bilo lepo. Kako si, eto, baš lepo. To sigurno, ti si imala tremu. Uvijek kažu da deca kad su mala, uopšte nemaju osjećaj za tu tremu. Pa, nemam ja onu tremu koja bi me zaustavila, imam jednostavno onu pozitivnu tremu koja svako ima pred nas. Da, što ti je nešto najupečetljivije što ti je ostalo sa tog takmičenja? Pa, kad sam izašla na binu i jednostavno, bina je bila baš velika i dosta ljudi je bilo, tako da to mi je bilo. Kako su bili drugari koji su, da kažem, takmičari koji su se takmičili zajedno sa tobom? Isto su lepo pevali, pevale, mnogo je bilo onako zanimljivo, jednostavno, dosta prijatelja sam upoznala. I si ostala u kontaktu sa nekim od njih? Pa, nisam mogla da se sporazumem, mislim, sporazumela sam se na engleskom jeziku, ali nisam uspela da im uzmem broje telefona. Tako da se nadam da ćemo se vidjeti na nekom takmičenju. Moram da kažemo da Maša ima samo 10 godina, četvrti razred, i ovo ti nije prvi festival na kojem si pevala. Na kojim si sve festivalima pevala? Znamo da je bio Školjkica, Menja subota, je li tako? Jeste. I na kom ti je ono, eto, možemo nešto ispričaš, koji ti je najdraži festival? Pa možda ovo je Viva Italija, ali pored tog festivala mogu i da izvojim Balkan Fest, to je bilo u Banja Luci. U Banja Luci? Tako je. I bila si i u Skopju isto, tako? Jeste. Ali u Banja Luci ti je bilo? Da, baš. I koji si pesmu pevala u Banja Luci? Pa tu sam pevala Tijanu Bugičević. Tako izgleda, Bugićević. I pevala sam Never Enough, dve pesme. Da. Evo, Ivo, moram te pitam, evo i tebe, vas dve prvo, moram da kažete, idete u osnovnu školu. Da. Drugarice ste. Da. Ti si Ivo starija malo, tako? Da. I čekaj, kako sad ovako, vas dve ste, da li idete u muzičku školu ili u neku privatnu, kako se vi pripremate? Dakle, ta ljubav za muziku? Pa, moja škola je primijetila da ja jednostavno imam talent za to. I stvarno sam im zahvalna puno, a onda sam krenula da idem u muzičku školu i onda sam krenula da vežbam i jednostavno sam napredovala. Ti ideš na solo pevanje? Tako je. Kod Suzane Dinić. Suzane Dinić. I tu od malena počinješ da učiš, znači samo solo pevanje i solfeđe. Tako je. A Ivo, a ti? Pa ja sam isto u privatnoj školi. Sviraš klavir? Da. I onda, da. Sam svijem klavir i sve. Sviraš klavir i ujedno, ali ćeš ti malo da počneš da pevaš, ili što je neko solo pevanje ili samo ćeš da sviraš klavir? Samo ću da svijem klavir. Samo ću da sviraš klavir. Ivo, a otkud to da baš klavir izabereš kao svoj instrument? Pa, samo sam počela kad sam bila malo. Možda zato što je omiljeni. Omiljeni? A kada si ti počela da pevaš? Pa, ja kad sam bila mala, ja sam čula nešto što drugi ne čuju. I uživala sam u muzici i jednostavno me je svaki put kad čujem muziku privlačilo to. Tako da sam odlučila da idem u školu.
I iskreno da ti kažem, fantastično ti ide. Jer dok su bile pripreme, dok su bile reklame, ja sam te čula. Imaće prilike naši gledalci da te čuju. Ja sam imala utjeca kao da sam u nekom onom mjuziklu. Neki film in the Frozen kada peva. Stvarno svaka čast. Hvala. A s obzirom da si ti ćerka proslavljenog sportista automobilizma, tvoj otac, eto moramo da kažemo da je jedan od naših najboljih vozača, Nemanja Milovanović, kako to da si ti se opredelila, kažeš, na muziku, ti si, nisi, na primjer, eto da voziš automobil, da voziš karting ili da se baviš sportom, kako ta ljubav prema muzici, ko ti je to usadio? Pa, on je mene u stvari učio da dišem, pravilno disanje, on, ja mislim da on čuje nešto što stvarno, mislim da on čuje muziku. Tata. Da, da pala je sportista, a pala muzičar. Uglavnom, sportisti vole muziku i najpravilnije dišu. Znači, nema ko bolje ti pokaže disanje nego tata. Pa tako je. Jer je on taj bio koji je video tvoj talent isto muzici. Isto. I ko ti više najveću podršku pruža? Moji roditelji, oni mene u stvari guraju da ja to, da ja idem na pevanje. Jednostavno, ja sam im toliko zahvalna da ne mogu da verujem što sam i ti to samo najboljim rezultatima vraćaš tu na taj način. Tako. On kad ja pevam, moji roditelji me najviše podržavaju, ja mislim, od svih roditelja koji su došli na takmičenje. Koje su to pesme koje najviše koji tvoji roditelji vole da ti pevaš, da te slušaju? Never Enough. E, pa ajmo onda, mogli bi da vas čujemo, eto, vas da nam to otpevate uživo. Eto, dragi naši gledalci, Maša Milovanović sada će da vam otpeva, uz pratnju na klaviru Iva Vukojičić. Pa sad uživajte malo i mi ćemo. Tako da, slušajte na NTV-u. I'm trying to hold my breath, let it stay this way, can't let this moment end. You set off a dream in me, getting loud now. Can you hear it echoing? Take my hand, will you share this with me? 'Cause darling, without you, all the shine of a thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Thousand gold are still too little, these hands could hold the world, but it'll never be. For me, never enough.
koliko su male, a toliko pune potencijala i pune talenata. Svaka čast i samo tako nastavite. Ili čekam kad porastete da vidimo kakve lepe mlade dame ste vas da izazli. Moram da kažem, Maša, da je pre tom sledite slobodno. Da kažem da je pre tom velika karijera. Eto, imaš i veliku podršku svojih roditelja, što je i danas tako i treba kada prepoznaju svoje deci od malena neki talenat, da ih usmere na pravi put. Ti, eto, to su tvoji roditelji i videli i naravno i tvoji nastavnici, učitelji u školi. I ti si snimila, eto, moram kažem, i pesmu koju je radio Filip Miletić. Tako je. I autorica lokalne pesme, pesma, eto, možda kažeš kako se zove? Simpatija. Pesma se zove Simpatija. I ti si snimila i spot, mi ćemo to kasnije i videti i tu pesmu i poslušati taj spot. Reci mi, kako ste izabrali tu pesmu? Ko je izabrao to? Pa, on kad je napisao tu pesmu, meni je stigla mi je na poruku. I ja sam videla i meni se mnogo svidio ritam. Odlučila sam da je vežbam. Kad sam došla kod njega u studio, on se oduševio i jednostavno bila sam mnogo srećna kako sam ja to izvela. Da, kako reaguju tvoji vršnjaci, to i vaši vršnjaci u školi, zato što se baviš pevanjem i što si tako uspešna? Pa oni mene za sve podržavaju, stvarno sam im zahvalna i jednostavno baš vole moju pesmu. Kad je muzičko i kad učitelji se pita šta želite da slušate, oni kažu Mašinu pesmu, Simpatija. I onda jednostavno mnogo sam srećna što im se svidelo jer jednostavno oni mene podržavaju za to što radim. E pa hajde baš da čujemo i mi tu pesmu i da pogledamo spot pa da se vratimo u studiju. Hoćemo. Si simpatija, to je bila moja simpatija, a mene zanima ko je tvoja simpatija? Ja nemam, još ja sam mlada za to. E, to volim da čujem, ali to zbog tate što je tu tata ili? Pa, inače, ako bi rekla, ubio me, ali nema veze, nema. Žalimo se mi malo. Tu stala te pitam i malo pre, da li si snimila neke pesme na CD-u i dala tati da sluša dok vozi? Nisam još, ali bi trebala. Trebala bi. Dobar primer. Dobar primjer, a i naravno mogu da slušaju Simpatiju na YouTube-u koji ima preko 200.000 pregleda. Spot je odličan, koji je radio Ljuba, tako? Jeste. Radojević, znači ja moram da pozdravimo i njega. I stvarno ovo obećava da ćeš jednog dana sigurno već postati, da kažemo, jedna mega zvezda, s obzirom da si na toliko festivala učestvala i tek ćeš. Ali ja moram evo da vas pitam, niste spomenule, evo ni ti, ni tvoja drugarica Iva, kako se zove vaša škola i da li ste se takmičile na nekim takmičenju, da ste predstavljali vašu školu? Pa, naša škola se zove Kreativni Pero. Stvarno, pozdravljam svoju školu zato što mnogo volim i škola mi je na prvom mestu. Ali, posle škole, pevanje. Pa, jesmo, često smo na takmičenju koje se zove Zlatna sirena. Bile smo prve, a onda na gradskom smo bile isto prve, znači pobedile smo. Znači i u gradu, u Beogradu bile prve ste. Kako je tvoje iskustvo? Jesi zadovoljna? Da. Kako je sarađivati eto sa Mašom? Koliko dnevno vežbate? Pa dosta dnevno, u školi isto volimo da vežbamo. Da. I volite, jer više volite da, jer imate, više se posvećate tom vežbanju za, da kažem, za taj neki javni nastup, da nemate tremu ili to čisto ono da sve to bude tačno kad svirate? Pa mi volimo da sve to bude tačno, tako. Ali nekad znamo da vežbamo jednostavno iz zabave. Iz zabave. Ko mi je uzor od pevača? Pa od pevačica meni Marija Šerifović, jer ima mnogo lep glas. Lep bio glas, a od stranih zvezdi? Pa možda... Pošto vidim da voliš da pevaš stranu muziku. To je teško pitanje, volim ja njih sve. Sve? Da. Iva? Pa isto. Isto. Marija Šerifović? Voliš? Da. E, moram, evo Maša, ti pitao, ti si na Balkan Festu bila najmlađa takmičar, to možda nešto ti jesam. Svi su imali po 14 godina i ja sam tu bila najmlađa i osvojila drugo mesto. Osvojila si drugo mesto? Da. O, eto, možda kažeš gde, koje si sve nagrade osvojila i na kojim je to takmičarima bilo? Malo je to komplikovano, ali sad ću vam da izbrojim sve. Prvo je, ajde krenemo od školjkica, to je bilo u Novom Sadu, tu sam osvojila drugo mesto. Makedonija, drugo isto mesto. Onda Italija, prvo mesto. Poljska Grand Prix.
pa sam bila u Rožnjima drugo mjesto, isto je bilo mnogo lepo. Stvarno su dosta lepo organizovali taj njihov festival. Ima dosta tih festivala gdje sam ja bila. Ajde da izdvojim, koji mogu da izdvojim? Ti si dobila, gdje si dobila to poziv da ideš ovaj, za Sanremo? Za Sanremo. Tata ti je dobacio Angel Voice. Angel Voice, da. Tu je prvo mjesto. Prvo mjesto. A gdje si dobila poziv za Sanremo? Znači, pozvali su vas da budete na festivalu Sanremo. Tako je, kad sam bila na tom takmičenju Viva Italia, mom tati je prišao čovjek iz Italije i pozvao, dao mu karticu za Sanremo, dečiji. On je rekao da ne možemo ove godine zato što sam ja još mlada za to i da dosta starijih ima, tako da ne mogu još da učestvujem, ali možda sljedeće godine budem učestvovala. I je li jedno čekaš da učestvuješ? Jedno čekam. A ko je tvoj cilj? Da li možda bi želela da, da li je možda tvoj san da budeš na dečoj Euroviziji pa možda poslije i na ovoj velikoj? Da, san mi je da predstavim Srbiju. Jednostavno, to mi je san od kad sam bila mala, jednostavno jedva jako želim da učestvujem i da se takmičim da predstavim Srbiju. Mm-hmm. Koji je sljedeći festival na kom mogu ljudi da te slušaju? Đurđevdanski. Đurđevdanski. Gdje se nalazim? Istu Banja Luci. Istu Banja Luci. Tako je. Evo, super. I sa kojom pesmom ćeš nastupati? Sjaj. Sjaj? Tako je. Možemo malo da čujemo tu pesmu. I ko ti je pisao tu pesmu? Nemanja Mihajlović. Nemanja, Pinko i Zvezdica, tako? Da. A pitala sam da li možemo da čujemo delić pesme. Ne mogu da vam otkrije. Pa ne smo to da se otkrije. Ne. Dakle, kad ideš na festival. Pa, može. Može. Ali možda delić, baš mali delić. A možemo sad da te čujemo neku drugu pesmu da nam otpevaš ovako? Naravno. Otpeva ću svoju pesmu koja se zove pesma Moru malo. I to isto, to je pisao Nemanja, ovaj Bože, Daniel Alibabić. Alibabić, dobro. Samo malo smanjite muziku da bi ja to mogla da... Režija. Dubina mora velikog taji, u samim biseru plavoj tami, ali onaj čarobane velikog srca u jednom malom moru svetluca. Detinjstvo to je, to more malo, najveće blago svetu je dalo. Detinjstvo to je, maleno more, čaroban biser, dete se zove. A kud je školjka, dečija mašta? A kud je biser, želja il san? Dečija pesma o moru malo, mora se čuti iz dana u dan. A kud je školjka, dečija duša? A biser traži nadu il spas? Dečija priča o moru malom, ne sme biti tužda ni čas. Bravo, bravo, evo, mi smo ovdje odušljeni u studiju, dosta i poruka stiže, kaže, evo ovako jedna poruka. Bravo, ljudi što promovište ovako talentovanu decu, ovo kaže, uživamo, ovako jedna poruka stigla. Kako divna dječica, kao da ne pripadaju ovom ludom vremenu, preslatka su i pretalentovano, divno, pošle su mi suze, kaže Danijela. Eto, stižu poruke. Morate pitamo, evo Mašo, evo i tebi drugaricu u školi, da li vam nastavnici ili učitelji pogledaju malo kroz prste kad idete da vežbate? Da li ima razumevanja za to? Dosta puta. Mi smo ih molili da sa časa izađemo da vežbamo, jer nam je to malo možda i bitnije, jer nismo se spremale, tako da oni nam uvijek pogledaju kroz prste i jednostavno mnogo sam im zahvalna za to i hvala učiteljici što me podržava gdje god da krenem. Iva, ti? Da, isto, da, isto. Isto tako i tebe. A šta radite u slobodno vrijeme kada ne pevaš? Ja nikad ne sviraš. To je malo teško pitanje. Pa u slobodno vrijeme volim da učim. Isto. Volim da pevam isto, znači to mi je omiljena stvar, svaki dan. Ali kad ne pevaš? Kad ne pevam. Da. Pravim narukvice. Imaš neki hobi? Narukvice. Narukvice, pravim sapune. Sapune, stvarno? Tako je, da. Budući biti i hemičar kad rasteš. Kako si krenula to da radiš?
Pa, ne znam, moja mama mi je dala predlog i moja mama u stvari pravi bazu i onda mi da bazu i onda ja napravim sapun. A ti si od mame to vidjela kako? Tako je. Aha. A Iva, šta ti radiš od u slobodno vreme? Ja učim, najviše učim. Koji ti je omiljeni predmet? Matematika. Matematika? Da. Dakle. A čime bi ja volao, te pitam Iva, čime bi volao da se baviš pored pevanja i sviranja? I čime bi ste volili nečim drugim da se bavite? Još uvijek moram da razmišljam. Ti? Pa ja bi u slobodno vrijeme, mislim to i danas radim, svaki dan to radim isto, da crtam. Da crtaš? Da, volim da crtaš. Znači ti si prava umetnica. Umetnička duša. Da. A ideš nekad na trke da podržavaš tatu kao što on podržava? Pa da, sad sam tražila da me vozi u kartingu. Da vidim kako on malo osjećaj. Da te vozi... Mislim, on svaki put ide na takmičenje samo, moram i ja malo s njim. Da, kako on ide, pa to sam, da li ideš ti njega malo da podržiš, da navijaš? Pa kad sam bila mala išla sam, ali samo kad su, samo kad su bile trke u Beogradu, ali sad ne stižem jer... Imaš svoje obaveze. Tako je, ali voljela bi da me jednom provoza u kartu. Kako sve postižete? Mislim, imate tu i škola, pa su i učitelji vam izlaze u susret zbog vaših vanškolskih aktivnosti. Kako sve postižete i imate isto podršku drugara što se tiče svega? Njeni drugari, u stvari to su svi naši drugari. Da. Isto nas mnogo puno podržavaju. Stvarno, kad idemo, daju nam aplauze, čak nas isprate. Stvarno, mnogo sam im zahvalna, jednostavno, to mi je najveća podrška koju imam. A što se tiče prijateljstva, volimo da se družimo i slobodnog vremena. Ja kada vežbam, prvo idem u školu pevanja, pa onda kad završim sa školom, idem, da li nekad dođe moja drugarica kod mene ili ne znam, ja kod nje, tako, nađem vreme za slobodno. Da vam pomožu oko domaćih zadataka ako vi ne možete da isvratite baš sve u tom trenutku? Pa da, mislim, mi nekad znamo i zajedno da radimo zato što volimo, jednostavno da pomažemo jednim drugima. Da. Ma evo stiglo jedno pitanje za Mašu, Slobodanke, kaže, bravo Mašo, odakle ti toliko samopouzdanje, kako si stekla i ko radi na tvom samopouzdanju? Pa na mom samopouzdanju rade mama i tata. Ja volim da pevam stvarno i uživam dok to radim, jednostavno sam... To ti? Tako to je. To si ti? Jednostavno mnogo uživam dok to radim, to mi je omiljena stvar u životu. Evo, ja sam čuo da ti znaš dobro da pevaš jednu pesmu koju vole i tvoji roditelji, a evo to mi hoćemo to da čujemo, Ne kuni me majko. Ću naravno. Ajde, te čujemo. Ne kuni me, ne ruži me, majko, ne pitaj me za sudbinu moju. Sve Maša, evo sve pohvale.
Evo i Nezija ti čestita. Evo je stigla i poruka i za Ivu, kaže Iva je mnogo pametna devojčica i baš je ozbiljna i Maša je mnogo dobra i samo za svoje godine bit će još bolje. Ja im želim veliki uspeh, kažu. Mišo isto kaže, Mašo, prepametno dete, talenat, van serijski, bravo, kako peva dete, bravo. Evo, hvala vam, divan poklon za rođendan, od ovog deteta plačem, kaže Monja. Čestitamo rođendan još jednom Monji. Evo, mi moramo da vam čestitamo još jednom i da vam poželimo sreću, eto, pogotovo tebi, Maša, na tom Đurđevdanskom festivalu. To je za nekoliko dana. Tako je. Kaži mi, kako je taj tvoj ritual pred to takmičenje? Kako se spremam? Da, dan, za to dan, dva, tri pred takmičenje. Pa, ja mjesec dana se isto spremam, znači mjesec dana, pa onda pred, volim da se raspevam uz vežbe, vežbe disanje. Malo da prođem pesmu, reči i kad dođe nastup, jednostavno ja mislim da ga odere. Da ga odereš, bravo. Znači, sat vremena, dva pred nastup, ne pevaš. Tako je. Šta radiš tad? Tada se spremam, ne smijem da jedem slatko, zato što mi to lepi glas na žice. I jednostavno, pijem dosta vode da napasim svoje glasne žice. I to ne hladne vode, ili tako? Pa, nekad valja hladne vode zato što opuste se glasne žice i onda lepo to ide. To te je naučila tvoja nastavnica, tako se uzem. I onda pričam s drugarima, s drugaricama kako je bilo njima, pošto neko ide prvi pa onda pitam, poželim sreću i tako. E se družite vi svi tamo koji se takmičite ili ono kad je takmičenje kao ono vi ste rivali ili ima druženja tu? Pa ne, ja volim da se družim, baš onako volim, ali ja mislim da to neko i baš shvata ozbiljno, shvati, ali ja ne, ja baš uživam, volim da se družim sa nekim. Da, evo ja moram evo da vam se zahvalim što ste bili naši gosti. Svaka vam čast i tebi isto. Divno sviraš, sigurno si, jeste odlični đaci to u školi prvo to. Jesmo. Eto, da pozdravimo vašu školu i vaše roditelje i tebi Maša poželimo svu sreću na predstojećem takmičenju i da nam obećaš da ćeš nam doći sa prvom nagradom sljedeći put ovdje. Da, i da vam kažem da vaši roditelji stvarno treba da budu ponosni na vas dve jer ćete izrasti u jedne plemenite ženske osobe. Hvala. E, a mi sad, dragi naši gledoci, polako ćemo da odjavljamo našu emisiju i za kraj ćemo da vidimo koje se to pesme slušaju na Red radiju. A već onako mi ćemo da uživamo za ove divne devojčice i da čujemo tu novu pesmu koju će ona pevati samo za nas, ali ne možemo da vam otkrivamo. Ljubimo vas i vi uživajte i slušajte Red radio. Idemo. Pozdrav.